Čekaj, si reći. Dobro. A zbilja je džubre, kuviš. Kaj? Zbilja je džubre, moj. Ko, Bojana? Ne. Dobro je on je malo kušao, da vidi burke. Pa baš je dobar auto. Ovo redino nisu ono, sto kuri šol kojim je. Da, auspoh je malo ovoga nepotreban, ali ajde. Jel da je sad, jel da ne viri van? Da, pumbo ga zarezali. Ja nisam. Lagano. Ja. Lagano. Dobre. New Viper. Ale čo prosto?